Je li ta stvar uvek na njenom ramenu? Želim da mi spremite ovakvu tortu. To je prelako za mene. Treba mi brašno i mleko. Sad ću razbiti dva jaja. Dalje treba maslac, šećer i to sve dobro promešati. Ispalo je odlično testo, jel da, Sreda? Stvar, deluj. Prvo mi daj brašno. Da, učiniju. Zatim sipe mleko. A onda razbij dva jaja. A da, još treba šećer. A sad to sve dobro treba promešati. A ja ću dodati nešto od sebe. Da, tako je definitivno mnogo bolje. Bravo, stvar. Što? Ruka sve spremila za nju. U redu, Ben. Saberi se. Moraš da spremaš. Uzet ću mafine. Napravit ću prvi sloj od njih. Zatim ću dodati šlag. I još jedan sloj od mafina. I što više šlaga. Divno. Jao, šta to ruka radi? Moja torta je skoro spremna. A gdje je stvar? Jel je video neko? Dobro, nema veze. Naći će se. Skinut ću višak. Pa barem to mi je stvar pripremila. Malo ovdje, malo tamo. I pravi mozak je spreman. Jel ti se sviđa, Betty? Da, naravno. Strašno. Ok, torta sama sebe neće napraviti. Vreme je da napravim drugi sprat. Namazat ću tortu kremom, a zatim ću ga izravnjati lopaticom. Ovako. Mislim da torti nedostaje ukras. Sada ću to popraviti. Skalupe ću premazati mlečnom čokoladom, a da bi se brže stvrdnula, koristit ću azot. Sada ide čokoladni krem. I naravno orasi. Par pokreta četkicom i napravila sam pravi M&M's. Velike bombone stavit ću ovdje, a male ću sipati gore. O da, moja torta je spremna. Nadmašila sam sebe, jel da, Sreda? Previše slatko, ja ću dodati krv. Što više krvi. I naravno, stavit ću oči. Da, tako je bolje. Paige voli dugu, tako da ću dodati nju. Odlična torta. Wow, Sreda. Ej, tvoja torta kao da je živa. Naravno da je živa. To je mozak. Hajde već da probamo. O, to je velika M&M's torta. Je li to mozak? Ajoj, probat ću prvo Benovu tortu. Pa to je samo šlag i kolači. Ukusno je, ali ne liči na tortu. Ok, sad ću probati tortu kuvara. Wow, kakva velika bombona. O, ludo je ukusna. Sad ću probati samu tortu. Jao, torta je još ukusnija. Pa, izgleda da je vrijeme da probam tortu Srede. Nadam se da to nije prava krv. Čekajte. Pa to je sirup od jagoda. A to su žele oči sa punjenja. Veoma ukusno. Wow! I torta je mnogo ukusna. Sreda, to je pobjeda. Ne mogu da se odvojimo torte. Što, Sreda? Obožavam ovu tortu. Čekajte, da li se to pomera? Je li to ruka? U pomoć! Potala mi se na glavu. Skinite sa mene. Evo gdje si stvar. Pa šta je tamo? Da, dobro je. Može i tako. Želim pastu.
Misliš rezance? To može čak i dete napraviti. Postoje instant nudle. Otvorit ću poklopac. Sipat ću začine i uključiti čajnik. To je to. A šta je kod... Kakav užas! Sipala je gadne larve na tanjir. Sreda, sumnjam da će se Paige svidati to. Daj bolje da bacim to. Jao, tako ste nežni. Okej, spremit ću joj pastu. Samo ću dodati vodu i malo crvene boje u žele. Ovako. Sad mešamo. A sad će mi pomoći moje makaze. I seći ću višak sa slamka u čaši. I sipati testo tamo. Sad treba razdvojiti Oreo kolači. Dok niko ne vidi, poješću punjenje. Baš je ukusno. Sad ću izmrviti ovaj keks. A na vrh ću staviti žele larve. Špagete su spremne. Svaka mi čast. Sreda, to je baš u tvom stilu. A ja ću spremiti domaću pastu. Odlično. Sad je treba skuvati. To je previše komplikovano. Gotove nudle se mogu preliti kipućom vodom i to je to. Sad zatvaram poklopac. Rekao sam zatvaram poklopac. Hej, ne zatvara se. Tačno, smislio sam. Sad će otopiti poklopac uz pomoć pegle. Onda će se zalepiti. Uči od mene, Betty. Nikad u životu. O, moje špagete su se zaskuvale. Sad ću ih ispržiti u fritezi. Jao, divno. Narendaću malo sira. I stavit ću paradajz za ukras. O, da, svaka mi čast. Moje pasta nije ništa gora. Sad će otvoriti. Prokletstvo. Ne mogu da otvorim. Šta da radim? Tačno. Zalepit ću slamku žvakom. Tako je čak izgodnije. To je to. Moje jelo je spremno. I naša isto. Ovo, koliko svega. Probat ću prvo najbezbednije jelo. Jau, ova pasta je previše tvrda. Jau, špageti su suvi. Ne, ni nešto. Fuj. Jesu to larve u zemlji? O, valjda nisu žive. Dobro, probat ću. Hajde, Paige, možeš ti to? Čekajte, pa to je žele i Oreo. To je mnogo ukusno. Okej, a šta je Ben spremio? A viljuška neće biti potrebna. A verovatno treba probušiti poklopac slamkom. Fuj, to je stara žvaka. Dobro, probat ću. To nije loše. Da, sviđa mi se. Ben, pobedio si. Mnogo mi se dopalo tvoje jelo. Ozbiljno? Ja sam pobedio? O, da. Eto kako se to radi. Jau, izvini. Pa šta sad? Ovako, gledajte. Želim čokoladne kolače. Lako, ovdje nema šta da se sprema. Samo ih treba izvaditi iz kutije. To je to. Poješću ja jedan kolač. Ekstra. A šta rade ostali? Ovaj put neću izgubiti. Uzet ću brašno i mlijeko. Onda dva jeta. I sve to ću dobro promešati. A sad treba razvaljati testo. Volim da radim to. Dobro što sam ponela svoju omiljenu oklagiju. A sad ću oblikovati svoje buduće kolače.
neka bude nekoliko oblika. Jao, izgleda prelepo. Sreda, šta je to? To je giljotina za testo. Moram ga iseći na komade. A sada ću napraviti oblik prstiju. I naravno, treba napraviti nokat. Stavljam te na pleh. A sada pravim glazuru od šećera, vode i naravno jestive boje. To je to. Mešam. I sad mažem sve prste. To je to. A vreme da ih ispečem. Uključujem. 3, 2, 1. O, da. Sve je spremno. Kako ti se sviđa moj jelo, Betty? To je baš neobično. Moje kolači su također spremni. Sad ih treba prekriti čokoladom. Imam toliko boje čokolade koliko je oblika. Ostaje mi samo da sve poređem jedan na drugi. I moj slatki hamburger je spreman. Pogledajte kako je dobar. Tako ste spore, ja sam već odavno završio. O ne, gde su nestali svi kolači? Šta da radim? Sve sam pojeo. Imam ideju. Napravit ću tostove. Uzet ću pastu od bele čokolade. Jao, kako lepo miriše. Jao. O ne, tostovi su izgoreli. U redu, nema veze. Svejedno ću ih namazati čokoladom i spojiti. Moj Oreo kolač je spreman. Jao, oblik nije taj. Okej, poješću višak. Da, tako je bolje. Ovo je gadno čak i meni. Okej, Paige, probaj. Oho, ovaj put ste dali sve od sebe? Pa, osim Bena. Šta je to uopšte? Je li to već neko jeo? Uj, sve kaplje. A ne, hvala, neću to jesti. Šta dalje? Probat ću ove prste od veštice. Izgledaju dobro. I ukus je prelep. Da, to je baš lepo. Oduševljena sam. Okej, ostao je ovaj hamburger. Ogo, koliko različitih kolača. Izgleda baš kao pravi hamburger. O, lepinja je lepa. A sad ću probati sve odjednom. O da, kako hrstavo i čokoladno. Mnogo mi se sviđa. Betty, pobjeda je tvoje. Stvarno, konačno. Baš ti hvala. Oho, koliko svega. Dakle, želim kokice. A, jasno, u redu dušo, to je lako. Sad ću skuvati kukuruz i napraviti odlične kokice. Šta? Zašto ga treba kuvati? Postoje zrna. Samo ih treba sipati u tanjir i ugrijeti. Recimo, fenom za kosu. Da, što da ne, tako je brže. A, pazi malo, niti to igračka. A mogao si da mi razbiješ naočare? Daj mi to. Nešto mi se zaglavilo ušima. Jao, izvini, bako. Šta onda smisliti? Tačno. Napravit ću vafle od kokica. Sipat ću zrna i dodati Nutelu. Mala će biti oduševljena. Da, ja sam genije. Ova zrna sam lično ja skupila, znači mogu se koristiti. Kokica od šefa će biti najlepše, jer će biti sa ukusom Skittles bombona. Bombone će učiniti kokice kiselim, a manchmallow slatkim. Savršena kombinacija ukusa. Preostalo je da ih umotam u foliju i ugrejem brenerom. Gledajte kako se to radi. Divno. Sad mogu otvoriti i pogledati svoje remek-delo. Jedva čekam. Jao, lepota, svaka mi čast. Ah, kakav miris. To mi treba.
Napunit ću kantu kokicama i poslužiti malu. La la la! Jao, kukuruz je spreman. Sad ću ga izvaditi. O, sjajno! Stavit ću ga na tanjir i namazati maslacem. Da, tako je. Baka je odličan kuvar. Divno. Jao, šta to tako smrdi? Ne razumem. O, ne! Katastrofa! Unuče, pusti taj telefon! Šta je? O, o ne, samo ne to! Moja vafla, da li izgorela? Jeste. Ajoj, šta da radim? Uj, kakav smrad! Prijatno, dušo! Super! Kakav je to ugalj? Da li je to uopšte jestivo? A ne, to neću jesti. Šta? Je li to kukuruz? A gde su kokice? Okej, probat ću. Ne, to uopšte nije ono što sam htjela. A ova kanta izgleda super. Tu su čak i klešta. Je li to manšmelo? Super! Jao, to je jako ukusno! Hvala, šefe! Pobedila si! Tvoje kokice su najlepše! O, baš mi je drago! Hvala! Ne diraj, to je za dete! A sad mi spremite cake pops! A šta? Okej, pokušat ću. Jao. Ha, to nije teško. Eto ti, eto još. Jao, joj, jao. Dobro je, izmrvio sam Oreo. A sad ću dodati svoju omiljenu Nutelu i promešati to sve. Nutele ću staviti što više, tako je. A onda ću napraviti male kuglice. Svaka mi čast. Sad, pazite svi. Kija! To je to. Još treba samo politi kuglice sirupom od jagoda. Tako će moj cake pops postati slađi. O, da, divno. I dodat ću još slatke konfete. Jao, promašio sam. Pa nema veze. To je to, završio sam. Oho, bravo, dušo. Dobro, ja ću krenuti da kuvam. Sipat ću brašno. Dodati sveže mlijeko. I razbiti dva jajeta. Sada treba to sve umutiti mutilicom. I dobit ću testo. Sad ću provjeriti. Da, baka je zadovoljna. Mogu sipati testo u kalupi i staviti to sve u rernu. Odlično. Idem ja. Za takav slučaj šef uvek ima pripremljenu čokoladnu koru. Treba je samo izmrviti u blenderu da bih dobila čokoladne mrvice. Odlično. Uključit ću me na jaču brzinu. Super. Sad ću sipati to sve u činiju. A zatim dodati kondenzovano mlijeko. I dalje ću rukama napraviti kuglice od testa. Ne mogu to nikome poveriti osim sebi. Treba mi savršeno okrugli oblik. Da, svaka mi čast. Rukavice mi više nisu potrebne. Vreme je za ukras. O, to je jako zanimljivo. Uzet ću prvo žuto čokoladu. Sad ću rastopiti u vrućoj vodi. Da, odlično. Sad mogu obojiti svoj cake pops. Jao, prelepo. Čokolada je legla kako treba. A sad ću napraviti uši i nacrtati Pikachu. To je to. A moje kuglice su također spremne. Jao, kakav slatki miris svežeg testa. Sad ću ih ukrasiti šlagom. A onda zalepiti manšmelu. Manšmelu vole svi. Ali prvo ću ga iseći u obliku latica.
Da, tako je. A u sredinu ću staviti bobicu. Jao, kako slatko! Da, odlična saksija, treba mi. Za maleno mi ništa ni žao. Ej, bako, šta radiš? Uzet ću zeleni ražnjić. Jao, izvini, unuče. Pa dobro, bitno je da je cvetić spreman. Ostaje samo da ga posadim i poklonim unuci. I ja sam smislila originalno serviranje. Kako vam se čini? Uhu, završili smo. Opa, odakle da počnem? Ovo najviše liči na cake pops. Da, baš kao na mom crtežu. Sviđa mi se. Hvala, brate. Jao, kakvi slatki cvetići. Baka se jako trudila, to se vidi. Miriše super. A kakav je ukus? Ekstra. Hvala, bako. I latice su odlične. A gde je cake pops? Čudno. Oho, šta je to? Bože, to je Pikachu. Obožavam ga. Bravo, šefe. Dođi ovamo. Ukus nije loš. Šta da izaberem? Jelo šefa ili bake? Šta mislite? Ona me još pita. Naravno da je Pikachu bolji. A moje cvetići, toliko sam se trudila. U pravu si, baka je pobedila. A jao, hvala draga. Pitam se šta ćemo spremati ovaj put. Ovaj put želim rolnu. Jao, ne vidim. A, jasno. Spremit ću testo. Hej, a gdje je brašno? Ojoj, ovo je neočekivano. Ne vidim ništa. Dobro je, sipala sam brašno. Sada treba dodati malo mlijeka. Zatim jaja. I promešati to sve mutilicom. Da, odlično. Sipat ću testo u tiganj i ispeći ga. Kao palačinku. Tako je. Samo treba ga okrenuti na vreme. To je to. Moja pita za rolno je spremna. Ejoj, kakav miris. Sad ću staviti salatu, paradajz, iseći krastavac i dodati brokoli. Hej, u čemu je stvar? Slušaj, baku. Pa šta je to? O, smislila sam. Imam papriku. Iseći ću je i staviti sa strana. Ovako. Tako sam pametna. Šta je to meso? Fuj, odvratno. Povrće također ne volim. Od čega napraviti rolnu? O, znam. Imam hubabubu u džepu. Razvaljat ću žvaku umjesto testa. Hajde! Da, tako je bolje. Svaka mi čast. Oklagije više nije potrebna, ali će mi trebati Twix i Munchmallow. Dodat ću još bombona i bit će ekstra. Zato se mogu motati u žvaku. Jao, za malo da ne zaboravim. Obavezno treba šlag. Dakle, sekla sam belo meso. Sad ga mogu staviti u tiganj. A verovatno ste pomislili da ću ga ispržiti u tiganju. Ali ne. Mnogo brže će biti ako ga ispečem na vatri. Da, tako je. To mi je omiljeni način spremanja mesa. Jao, ugasite vatru! Ne bojte se, bako. Šef zna šta radi. Dakle, to je to. Meso je spremno. Vreme je da sastavim svoju rolnu. Dakle, svi sastojci su tu. Mogu to sve preliti kečapom i to je to. Perfekto. Oho, tako brzo. Malena, završili smo.
odlučit ću s pomoć brojalice šta prve da probam. To će biti bakino jelo. Njena rol ne izgleda dobro i miris je super. Fuj! Mrzim povrće. A neću te da jedem, izvini, bako. O, rolna šefa miriše ekstra. Sad ću da je probam. Pa nije loše. Da, sviđa mi se. Jo, sve se raspalo. Pa dobro. Ogo, kako odmah nisam primetila to. Ne mogu da verujem kakva lepota. Tu su i čokolade, cool. Jo, to je nevjerovatno. Znam ko je pobedio. Moj brat, čestitam. Što? Ja? Oho, to! Pobedio sam! Hajde da počnemo od nečeg zaista ukusnog. Neka to bude koktel. Sad ću spremiti za Kate takav koktel da će se onesvestiti. Moram da nađem recept u staroj knjizi. Dobro što svaki dan nosim to sve sa sobom. Prvi sastojak su crvi. Posle ću dodati u koktel buba švabe. I naravno nam treba zelena sluz. Da, stavit ću što više. Ali to nije sve. Obavezno treba dodati celu ribu. A da koščice ne bi smetali, samo ću izvaditi kostur. Dalje sve to treba dobro promešati. To je odvratno. A šta ja da smislim? Tačno. Samo ću spojiti zajedno sve omiljene sokove Kate. Sprite, Fanta i kola. Šta može biti bolje? Sve otvaramo. I mešamo. Odlično. Svaka mi čast. Ne mogu da odolim, moram probati sve. Jao, izvinite. Ali ovo je još jedan dokaz da su ovi kokteli jako ukusni. Vi nemate pojma da spremate koktele. Koktel treba biti mlečni. Mleko treba pomešati sa sladoledom i nakon toga obojiti koktel u različite boje. Da, dobit ćemo pravu dugu. To je to, nekoliko minuta i koktel je skoro gotov. Ostalo je samo da ga ukrasim šlagom i pravom dugom. Baš se lako pravi. Siguran sam da će izgledati super na ovim koktelima. To je to. Kate, možeš probati. Oho, koliko različitih koktela. Probat ću prvo nešto izgleda najobičnije. Mislim da će mi se svidjeti Betin koktel. Baš je lep. Kao da pijem sve omiljene gazirane sokove odjedno. I podrigivanje je isto. Da vidimo šta mi je Sreda spremila. Ah, što se dešava? Što je sa mnom? Kakav čudan efekat. A ukus koktela je odvratan. Ostaje samo da probam šta je šef spremio za mene. Njegov koktel izgleda predobro. To je nevjerovatno. Ideja sa dugom je genijalna. Svaka čast. O, hvala, Kate. Znao sam da ću pobediti. Sada želim da svako od vas spremi hamburger za mene. Šta može biti lakše? Moram početi da pržim pljeskavicu. Ovdje je bitno ne preterati. Odlično mi ide. O, Sreda, šta će ti, Brenner? Ja imam svoj način prženja. A zašto tako komplikujete stvari? Postoji toster. Ovako, odlično. Treba samo začekati. Oho, šef već seče povrće.
Naravno, jer želim da moj hamburger bude sočan i zdrav. Tako da ću dodati što više povrća. To je to. Sad mogu sastaviti hamburger. Prvo sipam sos na lepinju, zatim stavljam pljeskavicu, onda ide povrće i na kraju još jedna lepinja. Ali to još nije sve. Dodat ću još sirni sos. Tako će hamburger biti mnogo ukusniji. Bravo! Ne razumem šta vas divi toliko. To je najobičniji hamburger. E ja ću, za razliku od vas, napraviti nešto mnogo originalno. Recept je skoro isti. Samo što će moj hamburger izgledati kao veliki crni pauk. Jeste ikad vidjeli takav hamburger? Wow! O, šta to smrdi? O, to je moja pljeskavica! Moram je uhvatiti! Jau! Kako sad da spremam hamburger? Ma, nema veze. Mislim da će povrće i sir popraviti situaciju. Seći povrće je previše dosadno. Mogu i ovako. To je to. Sad ću dodati sir i još jedan hleb. Odlično! Čekajte, treba učiniti lepinje okruglim. Uradit ću to zubima. Ovako. Prijatno! Ne znam odakle da počnem. Sreda, opet si spremila nešto strašno. Jao, Betty, ali od tebe nisam očekivala tako strašnu pljeskavicu. A ne, neću jesti taj užas. A sredinog pauka ću ostaviti za kraj. Šefe, probat ću prvo tvoj hamburger. Nije loš. Ali iskreno, ništa posebno. Očekivala sam više od kuvara. Sad je pauk na redu. Oho, nisam znala da je živ. Stani, nećeš pobeći od mene. Sad ću te pojesti. Sreda, iznenađena sam, ali napravila si mnogo ukusan hamburger. Čestitam, pobedila si. To. Ovaj put spremite za mene. I tu. A nadam se da ćete uspeti. Pokušat ću, stvar. Treba će mi tvoja pomoć. Napravi testo. Dobro, hajde sad zajedno da ga razvaljamo oklagijom. Pomozi mi. A sad je vreme i seći testo. Stvar, ponovo mi je potrebna tvoja pomoć. Lezi. Da, ovo već izgleda mnogo dobro. Vreme je da napumpam ove ruke ukusnim sirupom od jagoda. Koji veoma liči na krv. Kakva noćna mora. Ne bih to pojeo ni da mi plate. Zašto? To su samo jestive ruke. Čak i izglede ukusno. Dobro, a vreme je da odnesem svoju pitu u rernu. Posle ćemo vidjeti šta će Kate reći. Ja ću koristiti klasični recept za pitu. Početak je isti kao kad pravimo mlečni koktel. Treba obojiti sladoled i sve to dobro promešati. I naravno dodat ću više boja. Dobijenu masu treba otopiti da ne bude tako gusta. Jer ću dalje mazati to na kore. Svaki obojeni sloj se stavlja jedan po jedan, ovako. I na kraju treba dodati malo šlaga i šarene konfete. Pita sa šarenim sladoledom je spremna. Moja domaća torta je skoro spremna. Ostalo je samo da napravim nokte od oraha. Aha, u ovoj knjizi piše recept za pitu. A valjda nije teško. Sad ću probati. Prvo treba napraviti testo. Za to su potrebni brašno, jaja i šećer. Piše da treba to sve umutiti mikserom.
što bih kad imam ruke? Ovako. Gotovo. Da vidimo šta ide dalje. Aha, u knjizi piše da sad ide džem. Jao, miris je divan. Hej, strašna ruka bez tela, šta ti treba? Skloni sad moje knjige, ne vidim recept zbog tebe. A, da, sad treba staviti pitu u rernu. Jao, mogu zamisliti kako će lepo ispasti. Sigurno ću pobediti. Jao, čekajte. Kakav je to miris? Kod komšije nešto je zgorelo. Dobro, što sam se vratila? Inače bih propustila zabavu. Evo mog kolača, dala sam sve od sebe. O, Betty, verujem da si se trudila, ali ne planiram da jedem ugalj. Ali ovu prelepu pitu od šefa ću vrlo rado pojesti. O, unutra izgleda još bolje. Kako je hlada, obožavam sladoled. Da, dopala mi se ova pita. A Srede je opet smislila nešto čudno. Nadam se da je to barem jestivo. Prelepo je. Ovo ličina pita iz McDonald'sa. Sreda, ti si pobedila u ovoj rundi. Jer sam najbolja. To je istina. Druga runda. I Emma ponovo nije imala sreće. Mislim da danas ima loš dan. Kvadratni sladoled, okrugla lubenica i trouglasta ljuta paprika. Da, veoma je ljuta. Moram hitno da se rashladim. Kako dobro. Konačno sam odvadila sve koščice. Sad mogu mirno da je pojedem. Kako ukusno. Joj, stvarno gorim. Drugi zalogaj. Još gorije nego prvi. Fuh, sad je mnogo lakše. Zar sam zaslužila da patim toliko? Užas. Jau, mozak mi se smrznuo. To je nemoguće. Zato što ga nemaš. Ej, devojke, pobedio sam. Opet nemam sreće. Još jedan krug i nova hrana. Ovaj put Andy ima problem. Lily se raduje da je dobila hamburger. A Amy je srećna jer ima kukuruzni čips. Špagete bez kuvanja. Ups, mogu polomiti zubi. Kakav sočan i ukusan hamburger. Topi se ustima. Jau, utrnula mi je vilica. U pomoć. Da, tako je mnogo bolje. Pa šta da radim ja sa ovim? O, jel sad bolje? Ne, isto je. Još jedna, i ova, i još ova. Dođite mi. Eto, gotovo posljednja. Ja sam šampion, konačno. Da, pobedila sam.
Nova runda i za sad je nerešeno. Torta, keks i luk. Mislim da je očigledno ko je gubitnik. Ukusno. Keks je baš super. Kakav užas. O, meni se sviđa ova runda. Jo, imam ideju. Dodat ćemo malo suza Emijevom osmehu. Fantastično je. Da, drugarice, ekstra. Ej, šta je to? Lili? Nemam pojma o čemu se radi. Nećete ništa dokazati. I još jedna ideja. Kako jesti luk i ne plakati. Da. A sad brzo jedemo luk. Tako je. Još malo. Keks se završio. Opet sam pobedio. Pa zašto? Zašto sam toliko patila? Da, i ja sam dobila malo tvoje patnje. Od sad ću uvek da pobeđujem. Bolje se predajte odmah. Juhu! Ukusno i zdravo. Ajde da počnemo. Moji omiljeni kolači, obožavam vas. Sveže voće, to je stvarno cool. Otvaramo, ližemo. Pa kako se može jesti prazan hleb? To nije uopšte lepo. Ubrzavam se. Juhu, pobedila sam. Pa eto, ukrala si mi titulu. Previše sam uživala u jelu pa sam sa svim zaboravila na brzinu. Ali šta je to? Šta se desilo? Potpuno sam zaboravila da sam alergična na voće. Nisam trebala toliko da žurim. Još jedna runda. Limeta, manšmelov i šargarepa. Ali Emi sve odgovara. Kako kiselo, uf. Ups, kome se ovo može svideti? Utrnula su mi usta. Pitam se zašto toliko volim šargarepu. Možda sam postala od zeca? Još malo. Moram da pojedem nešto slatko hitno. Ne, nemoj ni misliti o tome. Neću da se delim. Opet sam pobednik. Zašto ti? I ja sam pojela sve, eto vidje. Ali ne baš sve, trebalo si da pojedeš do kraja. Šta su dobili ovaj put? Nar kod Lili, čokolada kod Andy i pita kod Eme. Izgleda da su svi zadovoljni. Kakva lepota. Mm.
Čokolada, obožavam je. Kako da ga otvorim? Izgubit ću. Moram da požurim. Aha, ubrzavam se. Isto vremena? Da, u isto vreme. Nerešeno. A Lili je na posljednjem mestu. Gledaj kako se to radi. Sok od nara, to je najbolje što se može napraviti od voća. Uživaj. Kakav miris. Ukus je još bolje. Hvala, Andy. A mi idemo dalje. Sandvič, to je super. Taman sam ogladnila. Kobasica, što može biti bolje? Pitam se, da li su ovi što smišljaju izazovi svesni da mrzim Kajganu? U stvari imam ideju. Sad je bolje. Šta? Je li ovo med? Med? Šta se desilo? Kako ukusno. Dobro, probat ćemo. Vrlo čudno. Ukusna runda. Društvo je oduševljeno. Lizalica, suši i čokolada. Šta može biti bolje? Wow! Yeah! Neka bitka počne. Sjajna runda. Kako je dobro! A gdje je drugi štapić? U redu, pokušat ću sa jednim. Aha, stavit ću ga ovako. Japanci se nisu sjetili toga. Treba li dati brže? Ne, gubim. Kako to? Eto, opet sam posljednja. I konačno, finalni krug. Šta ih čeka? Za desert. Marmelada. Žele. I pizza. Wow! Mislim da ovaj krug nije gori od prethodnog. Samo Andy se ne dopada oblik njegove hrane. Pa vreme da počnem. Čudno, ovaj žele se uopšte žvaće. Pa to stvarno nije loše. Opet, zašto stalno dobijem nešto ljuto? Opet ova paprika. Zašto opet meni? Brže, još brže. Žvači, žvači, žvači. Sad bi dobro došao led. Lili, Emma, nemojte džabe da žurite. Kako, zašto? Kako to radi? Bravo za pravog šampiona. Hvala, hvala. Čokolada protiv žvake? Vidjet ćemo ko će pobediti. Već znam odgovor na ovo pitanje. Pogledaj kakav dobar aparat sa čokoladi sam dobila. Ne znam ni šta da izaberem, ima puno svega. A kod mene je aparat sa žvakama toliko je težak.
Jao, koliko ih ima ovdje? Oduševljena sam. Moram okrenuti ovo da bih dobila žvaku. Sad ću da probam. Super, radi! Pitam se kakav ukus ima zelena žvaka. Liči na jabuku. Nadam se da će unutra biti slatko punjenje. Jao, nema ga, ali svejedno sam zadovoljna. Mary, vidi kako se moje žvaka razvlači. To je tako zabavno, super! Možda da probaš neki drugi ukus? Odlična ideja. Ali nikako ne mogu da okrenem ručicu. Izgleda da je se zaglavila. Upravo si, ne radi. Ali mora da postoje neki izlaz. Mislim da aparat se može rastaviti. Hajde da probamo. Nadam se da si u pravu. Super, uspelo je. Šta bih radila bez tebe, Mary? To je moja zahvalnost tebi, posluži se. A ja ću izabrati neki ukus za sebe. A još bolje je da uzmem odmah nekoliko. Wow, tako je mnogo lepše. Stavit ću još više žvaka u usta. Drago mi što ti se sviđa. Dakle, nismo se džaba trudili. Nadam se da me ni moj aparat neće razočarati. Verovatno treba pritisnuti dugme da bih dobila čokoladu. Jao, ne radi. Oh, jao, Twix! Imaš dobar udarac, bravo! Nisam mislila da to tako funkcioniše. Super, stvarno radi. Imam već dve čokoladice. Hajde da nastavimo, želim još. Ovo počinje da mi se sviđa. Veoma zanimljivo. Koliko svega si dobila, svaka čast. Hvala, dala sam sve od sebe. Sad je vreme da ih probam. O bože, izgledaju prelepo. Ova čokolada se topi u ustima kao neki oblak. Zadovoljna sam. Pogledaj koliko karamele. Zbog toga volim Mars. A Twix mi se sviđa zbog hrstkavog keksa. O da. Oduševljena sam. Krećem drugi krug. Nikad nisam jela toliko čokolade, ali sviđa mi se. Ostala je još jedna čokoladica. Šteta što su sve dobre stvari tako brzo završavaju. Da li stvarno nema više? Hajde, radi. Želim još čokolade. Mary, kako si? Jesi li dobro? Ljubav prema čokoladi loše utiče na nju. Dobro je što ja umem da se zaustavim na vreme. Koliko žvaka! Ne mogu čak ni da ih prebrojem. To je nešto nevjerovatno. Pogledaj, Kate, kakva lepa i krhka čokoladna konstrukcija. Ne smem ni da dišem na nju, da je ne bih srušila. Ali moraš da probaš. Hajde, kreni. Upravo si. Ispalo je super. Čak mi se i svidjelo. Želim da uništim sve što je ostalo. Super, i još malo. To je to, završila sam. To je bilo lako i vrlo uzbudljivo. Sad je tvoj red. Krećem. Vidi, i ja tako mogu. To je baš moćno. Mislim da sad možemo to sve probati. Upravo si, neće mogu biti vreme. Moja žvaka izgleda vrlo slatko. Obožavam rozne boju. Kakva je mekana i slatka. Baš kao što volim. Jedva čekam da probam svoju čokoladicu. Također izgleda vrlo dobro. Vidi kako je nežna. Tako se lako lomi. Mlečni ukus. Imali smo sreće. Kate, smislila sam nešto. Svidjet će ti se moj plan. Pa to je genijalno. Ponosna sam na tebe. Hajde da počnemo što pre. Upravo si, ja bacam, a ti hvataš. Aha. Uhvatila sam. A sad se mijenjamo. Otvori usta. Prokletstvo, nikako ne mogu da pogodim. Šta je to? Sedi mirno, Mary. Jo, danas očigledno nije moj dan. Nemam sreće. Kako me to nervira. Nema veze, probat ćemo drugi put. Trebalo je odmah da kažeš da si nesposobna. Nijednom nisi pogodila. Dobro je da čokolada nije pala na pod. Nutella, blago meni. Jako volim čokoladni krem. A ja sam dobila opet žvaku. To isto nije loše. Ovaj put žvaka izgleda baš neobično. Liči na pastu za zube, ali sigurno sam da ima bolji ukus. Super, bila sam u pravu. To je mnogo lepo. Izvini, Mary, ali moram da je zagrizem. Super, nisam očekivala da ću dobiti takvu žvaku. Treba mi još. Ne mogu da se zaustavim. Što? Da li se stvarno već završila?
Nema šanse. Šta si izmislila, Kate? Iseći ću ovo pakovanje. Sigurna sam da još ima žvake unutra, samo ne mogu da iscedim. Eto, ja sam rekla. Super, nisam se džaba trudila. Ne možeš ni da zamisliš koliko je ukusna. Vreme je da ja probam Nutellu. Ali kako da je otvorim? To, konačno sam uspjela. Jao, evo još jedne prepreke. Lako ćeš se snaći, Mary. Srećom, upravo si. Vidi, evo mog čokoladnog krema. Baš je lep, zar ne? Jeste, ne moraš da mi ga nabiješ u lice. Izvini, jako sam uzbuđena. Srećna sam zbog toga što sam dobila Nutellu. Ne sumnjam da je ukusna. Vidim da se nećeš zaustaviti. To si tačno rekla. Mary, sva si se umazala. Čekaj. Upravo sam smislila nešto. A šta ako kombinujemo naše slatkiše? Žvaku i Nutellu. Hajde da probamo. Hajde, ti si prva. Nadam se da se neću razočarati. Sviđa mi se. Super, dakle tvoj plan je uspeo. Pokušat će da naduvam balon. Možda će ispasti čokoladni. Tačno, hajde da proverimo. Pa, kakav je, Mary? Izvini, nisam mogla da odolim. Tako sam htjela da probušim tvoj balon. Pa dobro, bilo je zabavno. Isprljali smo se, ali sviđa mi se to. Da nastavimo? Naravno. Baš ti lepo stoji ova boja. Kinder jaja, to je super. Jo, šta je ovo? Duge žvake. Baš lepo vise, jel da? Meni se baš sviđa. Neće mogu biti vreme, spremna sam da probam svoje čokoladne jaje. Nadam se da me unutra čeka poklon. Opa, ovdje su dve polovine. Odakle da počnem? Počet ću od ove jer u njoj ima kašika. Super, unutra je igračka. Znala sam da ću dobiti neki poklon. Moram sastaviti delove. Mislim da to nije teško. Jao, kakav slatki medo. Ima čak i krunu. Joj, potpuno sam zaboravila na druge igračke. Vreme da se upoznam sa njima. Ovo također izgleda dobro. Pokaži mi, Mary. Jel to za mene? Hvala, super. Drago mi je što ti se svidjelo. Vreme je da vidim šta je ostalim polovinama. Čokoladne kuglice sa slatkim kremom. Super. Kako nežno i hrskavo. Savršena kombinacija. Oduševljena sam. Srećom, imaš ga još. Da, da, znam. Blago meni. Poješću to ovako. Čak mi ni kašika ne treba. Dobro mi ide. Vreme je da probam svoje žvake. Odakle da počnem? Izabraću ovu. Slatka je. Baš kao što volim. Da bih bolje osjetila ukus, uzet ću više žvaka. Toliko će biti taman. O da, kako sočno. To sam htjela. Vidim da si oduševljena. Vidi, Mary, da li ličim na hoboticu? O da, isti ste. Kako zabavno. Želim još. Svidjeli su mi se žvake. Sad mi se moje porcije čini jako malo. Nisam mislila da toliko staje u tebe. Ovo je potrebno za duvanje velikog balona. Spremi se, sad ćeš ga vidjeti. Jao, stvarno je veliki. Mislim da je vreme da se zaustaviš. Kate, jel me čuješ? Ovdje nema više mjesta. Kakva eksplozija. Eto, jesam rekla. Kako si? Jesi li dobro? Monika, Betsy i Ted se odlično zabavljaju danas. Posebno je srećan Ted. Nije čudno jer je dobio gomilu hamburgera. Monika je tako brzo pojela svoj hamburger. Najbrže. U stvari, Betsy isto ima nešto da nam pokaže. Smislila je način da brzo pojede svoju hranu. Da, ne izgleda baš dobro. A Ted želi da ova runda bude još zanimljivije.
Napravit će kulu od hamburgera. O tome sanjaju svi dečaci. Lako je napraviti kulu, ali još treba smisliti kako da ne padne. Ups. Nije uspjelo. Ali su burgeri i dalje ukusni. Ozbiljno? Mentos i kola? Svi znamo šta će se desiti kad spojemo to. U strahu Ted otvara limenku. Može da izdahne sad. Ted, možeš da piješ kolu i da se ne plašiš. Sada je red za Betty. Ovdje je situacija mnogo opasnija. Velika flaša. Eto vam osvježavajućeg tuša. Kakva šteta, u flaši skoro ništa nije ostalo. A Betty je mokra od glave do peta. Sada je vrijeme za Moniku i njenu ogromnu flašu. Da, očekujemo mega eksploziju. Deco, bolje se odmaknite od ekrana, mislim, otkud znamo šta će ispasti. Jao, to je prava fontana. Svi su mokri. Upozoravamo, nemojte ponavljati to kod kuće. Roditelji vam sigurno neću reći hvala. Znači, sladoled je tu. Košika isto. Samo što se sa svim ne uklapaju. Svako od njih je dobio interesantnu kombinaciju. Baš je zabavno. Monika, bar si pokušala. U redu, ostavlja kašiku. Jede rukama. Uj, pa gde su ti maniri? Ne brinuje maniri, samo sladoled. Par sekundi i nema ga više. Zato kod Tede je sve u redu. Kašika i sladoled odlično odgovaraju jedna drugom. I on se umazao. Sada je red za Betty. Da, dobila je ogromnu teglu sladoleda, ali ovakvom kašikom neće ga pojesti ni do sutra. Društvo se malo smorilo. Koliko je vremena prošlo? Dan? Nedelja? Godina? O ne, zaledila se. Joj, šta je ovo tako malo? Da, nije ni Ted dobio nešto puno. A Betty uopšte nema ništa. Ovo nije fair, zar ne? Nije ni Monika baš zadovoljna. Ali dobro, bolje je dobiti jednu bombonu nego ništa. Ted, zar si toliko pohlepan? Ali sada će vas da iznenadi. To je pravi trik. U redu, jel to sve? E, pa nije. Betty, a šta će ti kišobran? U redu, sačekat ćemo. Nisu najavljivali kišu danas. Obično kišu ne, ali kiša od Skittlesa već počinje. Joj, pa zašto takva kiša ne pada svaki dan? Kiša od bombona, sneg od sladoleda, to bi bilo divno. Ted, Monika, a zašto ste vi tako tužni? Pa da, malo bombona je otišlo tamo gdje ne treba. Zar je to veliki problem? Mislim da je vrijeme da se konačno najedemo. Kid Kat, da li ga i vi volite? Aha, samo još da ga bude puno, tako još ukusnije. Monika je imala sreće ovaj put. Oduševljena je. Ups. U redu, u redu, sad se smiri malo, Monika. Tiše. Ted je odlučio da ne gubi vreme i već je počeo da jede svoju čokoladu. Mm.
Ovo hrckanje zvuči kao najlepša muzika. Ok, Beti, sad ti. Ona je odlučila da maksimalno uživa u ovoj rundi. Ovo izgleda malo strašno. U redu, a sada najzanimljivije. Wow! Monika i njena 100 čokolada. Pogledajte, ona tačno zna šta treba da radi. Zanimljiv recept, zapišite ga. U stvari, mislimo da to ipak može samo Monika. Baš je neobična supa ispala. Jaja, to vam nisu ukusne čokoladice iz prošle runde. Kod vas voli jaja? What? Da, to je očigledno. Beti, ti si najhrabrija. Počni. Užas, živo jaje pravo u usta. To je neverovatno gadno. Ali Ted ne želi to da ponavlja. Ima neku genijalnu ideju. Vidjet ćemo šta je smislio. Hej, druže, pazi malo. Ups. I šta će to da bude? Koktel od jaja? Misliš da je ukusno? Izgleda sjajno, ali ukus je odvratan. Mislim, što ste još očekivali? Oh no! What? Šta se to dešava? Društvo, gdje smo došli? A, izgleda da je to posebno mjesto za one koji su već prošli izazov sa jajima. A ti, Monika? Znaš, ne možeš to da odbiješ. Ovo je bio baš moćan pad u bazen. Ovi jaje su svuda. Pitamo se da li će nekad moći da se očisti od njih. Nije lepo smijati se nad drugaricom. Pa sada sigurno svi morate da idete u kupacilo. Jao, ljuta paprika. Ova izazov ne postaje lakši. I naravno, neko od njih će imati previše paprike. I to će da bude Ted. Žao mi je, ali pošto se challenge zove 100 slojeva hrane, moraš pojesti sve. Već je probala samo malo, a već je goru usta. Ble. Monika u strahu uzima 3 paprike i jede sve odjednom. Bravo za nju! Sada hitno treba popiti vodu. Ted već zna šta ga čeka, ali ne može ništa da uradi sa tim. Nema povratka. Samo puno vode ga može spasiti. Dobro je da barem vode ovdje ima dosta. Jadan Ted. Sad mu definitivno treba odmor. Molim? Samo jedna žvaka? Kod Teda je situacija bolja. Ali Monika je definitivno imala najviše sreće. Ble. Beti neće čekati, stavlja žvaku u usta i zabavlja se. What? Ispostavilo se da nije tako dobro u žvakanju. Zato Ted će sada pokazati kako se treba žvakati žvaka.
Da li ste znali da je majstor u duvanju baluna? Samo postoji jedan problem. Ponekad pucaju. Te, trebaš još malo vežbati. Zato Monika neće ništa da izmišlja. Kod nje je sve jednostavno. Što više ima žvake u ustima, bolje. Sada će pokazati Tedu kako treba duvati balon. Mislimo da će to biti najveći balon u istoriji. Joj, odlazi nam Monika. Drži je. Srećan put, draga naša. I čvrsto se drži zubima. Mali marmeladan meda. Još je samo jedan. A u vojčini ima ih puno. Nije loše. Ali kad ih ima još više, to je najbolje. Betje želi da pokaže kako ih treba jesti. Ako ih ima malo, svaki trenutak mora biti nezaboravan. Zato Ted voli da se igra. Već mu nedostaju njegove igračke. Challenge već tako dugo traje, naravno da mu nedostaju. Devojke, nemojte biti tako dosadne. Pa što ste takve, a? Monika je stvarno srećna. Da, to je divno kad dobiješ toliko marmelade. Možeš da jedeš koliko hoćeš. Ali njena pohlepa učinila je lošu stvar za nju. Društvo, mislim da ste svi uhvaćeni. Pa, ko ima ideju kako ćete rešiti ovaj problem?